Složeni zahvati na srcu mogu se raditi na Niškoj klinici za kardiologiju, kažu lekari. Dva teška pacijenta sa koronarnom bolešću, kod kojih standardna metoda nije dala rezultate, operisani su malo drugačijom tehnikom. Jednom od njih otvorena je arterija koja je zapušena već 17 godina, a operaciju su uz pomoć direktnog prenosa pratili najeminentniji kardiolozi Evrope koji učestvuju na ovogodišnjem samitu interventne kardiologije. Pokazali smo da se najkompleksnije i najteže procedure mogu raditi ovde, na Niškoj klinici, na našim ljudima koji zbog toga dobijaju tu prednost, taj benefit, da ne moraju za ovakve kompleksne procedure da idu u Beograd ili neki od njih su išli čak i u Milano. Ovo je dokaz da jednostavno niška kardiologija, niška interventna kardiologija ide rame uz rame sa vodećim centrima u zemlji i u Evropi. I meni je drago da najavim i skup koji će se održati od 12. do 14. maja na Koponiku. To je tradicionalni kongres naše klinike. Ovogodišnji kongres nosi naziv Dijagnostika i terapija akutnih kardiovaskularnih bolesti. Održava se svake druge godine.